profesorku Danicu Grujičić prvi put sam videla pre jedno 4 ili 5 dana. To je žena koju ja znam samo sa ekrana. Imala sam utisak da sve ono što znamo o njoj, sve ono što vidimo u štampi, mediji, znate, televizije, da to zapravo nije ona. I to je bila meni jedna intriga. Da li je to žena kakva nam je predstavljena? I zato ja sedim danas u njenom stanu, ovde u Beogradu, i pokušavam da saznam nešto o njoj lično, što ona uvek vešto skriva. Da li će mi poći za rukom? Vi ćete sigurno sam sami nekako zaključiti. Da li ima stvari koje vi svesno ili nesvesno krijete? Da ne želite da ljudi nešto o vama znaju? Nesvesno sigurno. Svesno ne bih rekla da imam nešto što bih baš posebno morala da sakrijem. Ali nesvesno sigurno postoji. To je normalno u svakom ljudskom biću. Prema tome ne bih mogla reći da sigurno nema ništa što bih ja voljela da sakrijem. Da li su to emocije? Nekada da. S tim što, kako starim, te emocije mogu sve manje da krijem. Mislim da sam najmanje emotivno reagovala kada sam bila mlada i kada sam bila mlad lekar. A onda gledate tu ljudsku patnju. Svaki dan živite sa ljudima koji će možda već za koji mesec biti negde na nekom drugom mestu. Gledate te roditelje koji se bore za život svoje dece. I onda vremenom jednostavno shvatite da priče o tome kako emocionalno treba biti distanciran od pacijenta ne drže vodu. Da, mi moramo objektivno odlučivati o tome šta je najbolje za pacijenta. Ali ako nemate osjećaj za svog bolesnika, ako nemate toplu reč, ako vam je svejedno kakav će ishod biti, onda vi niste pravi lekar. Prema tome morate biti emotivno vezani za svog pacijenta, imati dovoljno hladnu glavu da odlučujete u nekim određenim odsudnim trenucima šta je najbolje za njega, ali znate, kad dobijemo nalaz da je za neko dete tumor dobroćudan, a mi smo ga odstranili, lečenje je završeno, verujte mi, to je cika i vriska i od sestara i od lekara, od sreće. Vrlo ste autoritativni, jaki i kad god vas neko nešto pita, vi odmah idete na teren medicine. Odmah. Tačno. Tako mi je najlakše. To vam je najlakše. Jeste. Ili idete na teren određenog aktivizma. Međutim, ja o vama ama baš ništa ne znam. Naš kontakt, onaj prvi kontakt, je bio vrlo profesionalan. Ja sam odmah zatražila intervju, vi ste ga prihvatili i mislili ste to će biti intervju koji svaki drugi. Ja nisam to mislila, znate. Ja sam mislila da iza te fasade, koja je vrlo čvrsta, postoji nešto drugo. A to drugo je, znači, dolazići do vas na kliniku, ja sam zapazila jednu izuzetnu disciplinu koja me podsjetila na Vojno-medicinsku akademiju tamo 50. godina. Ja sam čerka vojnog lekara. I to je disciplina i sve ono što sam videla me podsjetilo na neka strašno striktna vremena. A sada, znate, ono, sve nekako opuštenije. Vi ste školovani u Rusiji? Da. Da li to ima utjecaj? Ne mislim da je to Rusija. Mislim da su za tu vrstu želje da bude sve organizovano i disciplinovano odgovorni moji roditelji, prvenstveno moja majka. Koja je, ja se sećam i kao dete, uvek se znalo šta prvo mora se završiti. To je domaći zadatak, pa onda mora se svira harmonika, pa onda mora se ide na engleski i onda ima vremena za igru. Znači, tačno je rasporedila moje vreme i jednostavno kad godinama tako živite, vi prihvatite takav način života. A pogotovo kada se bavite poslom koji zahteva veliku odgovornost, tu mora da bude disciplina. A delimično školovanje u Rusiji, to je vezano i za vašeg oca. Šta on tamo radio? On je bio predsednik Sevojna, Valjonice Bakra tadašnjeg, Sevojna u Moskvi i mi smo živeli, ja sam bila 2,5 godine, posle prvog razreda gimnazije prešla sam u njihov 10. razred srednje škole, jer oni imaju takvo školovanje. I ono, tam je godina u stvari bila najteža, jer trebalo je završiti program iz fizike, matematike, geometrije 2., 3., 4. razreda gimnazije. Tako da sam ja u tih godinu dana i u jugoslovenskoj i u ruskoj školi dala zapravo 3 godine. Međutim, mozak mlad, ništa drugo nisam imala od obaveza, imala sam uvek svoju sobu u kojoj sam mogla da učim i to mi nije palo teško, pogotovo što su me moje drugari i drugarice iz Rusije vrlo lepo prihvatili. Da li postoji neka žal
za tvojim slovenskom dušom danas kod vas? Da li tražite to nekada podsvesno? Apsolutno. Ja mislim da Sloveni imaju nešto što možda drugi narodi nemaju. Mislim da imamo izraženi osjećaj za pravdu. Možda postoji jedan narod koji ima to isto što i mi. Imamo izraženi osjećaj za želju da pomognemo nekom drugom. Ja ne kažem da drugi narodi i u drugim narodima toga nema, ali takvo vaspitanje, uraditi nešto za drugoga, uraditi, ne misliti samo o sebi, mislim da je to svojstveno Slovenima. Vi ste neurohirurg, a ja o vama, verujte mi, tako malo vidim te neurohirurgije kad se vi pojavite na ekranu. Ja vidim uglavnom da se borite za nešto, vidim da nešto želite da ispravite, vidim da nešto hoćete brzo da obezbedite i svojom energijom vi to uspevate. I kada bi ja sada izašla na ulicu, ja vas uveravam, to neću raditi, i pitala, profesor dr. Danica Grujičić, da li vi mislite da bi oni tačno znali da ste vi neurohirurg? Šta vi mislite? Žene, verovatno da. Pošto na mrežama me uglavnom prate žene i mladi. Ne, ja sam na ulici, zaustavljam ljude, da. Šta vi mislite? Rekli bi vam da sam doktorka, ali da li bi baš znali da sam neurohirurg, nisam sigurna. A ja treba gledalištu da objasnim da ste vi neurohirurg, a neurohirurga malo ima, pogotovo među ženama, i da vi zapravo radite jedan užasno delikatan posao sa puno rizika. Znači, svaki put kada vi uđete u salu, vi ulazite sa proračunatim, ja sam sigurna, to rizikom. Tako je. Tako je. Posao koji radimo je zapravo mikrohirurgija. Vi danas u neurohirurgiji ozbiljnu operaciju ne možete uraditi bez praktično upotrebe mikroskopa i svih ovih savremenih tehnoloških sredstava koje smo mi poslednjih godina dobili. Vrstan hirurg, priznat u svetu. Kažu da ulazite u najrizičnije operacije. Da operišete i ono što drugi ne. Uspeli ste da dobavite najsavremeniju tehnologiju. Budite iskreni prema meni. Da li vi mislite da bi bez političkog uticaja i određenih veza političkih mogli da dobavite sve ono što ste uradili? Ne. Objasnite mi to. Nažalost, politika je u svemu. Ako hoćete da zadržite mlade ljude u zemlji, ako hoćete da nabavite savremenu opremu, ako hoćete da ih motivišete da uđu u akademsku zajednicu, da postanu asistenti, morate da imate određenu vrstu političkog uticaja. Jel morate, profesorka? Mora. Čekajte, mislim, tako je moralo uvek. Meni se bar tako čini. Profesorka, vi imate vrhunskog stručnjaka. Pazite, vrhunskog stručnjaka. Dolazi kod vas. Čekajte, dolazi kod vas i vi prepoznajete vrhunskog stručnjaka. Koji nije nigde, profesorka, nije nigde. Hoćete da mi kažete da neće imati šansu ako nije politički aktivan? Molim vas, recite mi. Ili ukoliko ga ne smatraju politički uticajnim, neće imati šansu. U našim uslovima neće imati šansu. U Nemačkoj takav stručnjak će doći u svoje ministarstvo ili negde i reći meni treba to, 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 to i to. Oni će ga pitati da li vam treba još nešto. A početak moj je bio takav da kad god nešto tražim, opet ova dana. Nikad vam nije dosta, pa šta hoćete sad, pa kako hoćete sad. Ali apsolutno odgovorno tvrdim da ako nemate određenu vrstu političkog uticaja, samo struka nije dovoljna. Drugim rečima, bez obzira koliko je veliki stručnjak, ako ne pripada nikome, neće moći da realizuje možda mnogo više u svojoj profesiji. Ja ne pripadam nikome, ali smatram da je neko procenio da imam određenu vrstu uticaja na stanovništvo ili određeni deo građana ove zemlje. Da li mislite da ste možda prvi veliki stručnjak koji je upotrebio politiku, a ne politika vas? Mislim da ne. Mislim da ne, zato što ako pogledate moju celu kliniku, mi nismo mogli da budemo primljeni na kliniku ako nismo bili članovi partije. Tako je bilo 84. kad sam ja primana. Svi smo bili članovi partije. Nije bilo doktora sa izuzecima, jedno ili dvoje, koji nisu bili članovi partije. Znači, to je uvek postojalo. Vi možete da preko privatnih veza iskoristite taj nekakav uticaj koji imate, ali ako nemate na političare, na one koji odlučuju, bilo kakvu vrstu uticaja, makar to da vas poštuju, ne možete da uradite ništa.
a da bi se vas poštovali, smatram da i pored sve struke, pored svog znanja, morate da imate određeni uticaj na mišljenje ljudi koji žive u ovoj zemlji. A vi znate da u svetu nije tako? Znam. Znam, jer naši vrhunski kolege koji oni imaju projekte, oni traže novac, oni konkurišu, ali to ima nekakav svoj red. A za dobrobit pacijenata, o tome brinu oni koji procenjuju kolika je ekonomska isplativost, kolika je incidenca nekog, odnosno nastanak neke bolesti, koliko je učestalo, koliko se to sve njima isplati. Nije ni tamo uvek lako nabaviti sve što vi želite. Ali ako ste ime u svojoj struci, onda je vama nebo granica. Znači, možete dobiti sve što hoćete. Ako ste se dokazali, ako imate radove, ako se za vas zna, ako ste vi pisali knjige, ako ljudi rade po principima i po protokolima koje ste vi napravili, oni onda nemaju problem. Šta bi se desilo da prestanete da budete politički aktivni? Ali da će vam onda oduzeti te aparate? Neće, naravno ne. Pa da vam nešto kažem, sve ovo što je nabavljeno nije nabavljeno za Danu Grujičić. Nabavljeno je... Čekajte. Ne, nije sigurno. Sigurno. Nabavljeno je zato što su ljudi koji su u ovom trenutku imali uticaja, shvatili da to neophodno. Jer pazite, ako vama odlazi samo 100 pacijenata na gama nožu u inostranstvo i vi to plaćate milion i nešto drugim evra... Drugim rečima, ekonomska isplativost. Tako je. A mi smo samo svake godine 700 zračili, što znači da 600 ljudi koji su trebali da odu na gama nož nisu uopšte išli. Pošto ste jedna uporna žena, koliko mislite da imate uticaja na ljude koji odlučuju da promene neke svoje stavove? Da sagledaju da je zdravlje najvažnije? Da li sagledaju da je zdravlje najvažnije onoga sekunda kada dođu kod vas, zatraže uslugu, vi ih primite u jednoj maloj kancelariji prema onome što vi vredite i jeste? Da li promene taj svoj stav? Kada srede to što treba da srede, da li se promene? Da li nauče nešto od vas? Možda neko da, neko ne. Nisam sigurna. Zaista nisam sigurna. Najlakše mi je da o tim stvarima govorim sa kolegama. Jer mi svi radimo isti posao. Znate, i svima nam je teško. I svi želimo što bolje uslove za rad, što više sigurnosti za naše pacijente. Posebno hirurzi kada ulaze u salu. Tako da, kada razgovarate sa lekarima, tu nemate nikakav problem. E, problem je kako to objasniti onima koji nisu lekari, nisu bolesni. Ja bih, recimo, uvela pravilo da svi možda poslanici koji odlučuju o zakonima prođu jednom dečije odeljenje na Institutu za onkologiju i radiologiju ili na mojoj klinici. Jednom mesečno, jednom dva put godišnje. Samo da vide. Mislim da bi onda mnoge stvari mogli da nabavljamo mnogo lakše. Jel vi znate da uopšte ne znam u kojoj ste vi partiji? Ja nisam ni u jednoj partiji. A niste? Ne. Jel imate svoju partiju? Ne. Ja sam bila član Socijaldemokratskog saveza 2012. kad su me kandidovali za predsednika. Ali... Za predsednika? Za predsednika, da. Ali... Vi ste stvarno mislili da vašom energijom možete da budete predsednik? Ne. Ne. Pa šta ste mislili? Htela sam sebe da zaštitim. Kako? Pa dobila sam informaciju da je, zahvaljujući pojedinim kolegama kod mene na klinici, napravljen jedan plan da mi se podmetne novac. Vi znate da lekari dobijaju bombonjere, čokolade, piće. Otkud ja mogu da znam šta je ko stavio u kesu? I? Upozorili su me ljudi da je pripremljeno da mi se stavi 300 evra, da će iza toga ući određeni policajci. Eto, ispada da Dana traži novac, da Dana ucenjuje pacijente itd. To je trebalo da bude cela priča. Jel vas je to uvredilo? Mogu reći da me ipak iznenadilo. Moram priznati. Ja čak i od kolega sa kojima se često svađam na klinici, ipak takve stvari ne očekujem. Znate, to treba da gubite energiju da nekome smestite nešto. Meni do mozga ne može da dopre šta je motiv. Možete vi da se slažete sa nekim ili da se ne slažete, i stručno, i ovako, privatno. Međutim, podmetnuti nekome, napraviti pakost nekome, nekome iskomplikovati život, za mene to potpuno neprihvatljivo. Umesto da se okrenete ka struci, da pročitate knjigu, vi se bavite time da nekome smestite, da ga smeste u zatvor, da ga pljuju po novinama ili slično. To je apsolutno dopustivo.
hoću da vam kažem, specifična je neurohirurgija. Po tome što svi imamo komplikacije. Komplikacije nemaju jedino naše kolege koji ne rade ništa. I verovatno su oni imali dovoljno vremena da smišljaju pakosti drugim kolegama. Ali ljudi koji rade, a to je ipak 85-90%. Kako ste se izvukli? Kako ste se izvukli? Pa, htela sam, izašla sam jednostavno u javnost, kandidovala se za predsjednika, predsjednički kandidati moraju da budu policijski provereni, prema tome ja sam bila čista. Znači, na neki način izlazak u javnost mi je bio zaštita. Neko vam je pomogao? Jeste. Neko kome sam operisala nekoga. Ne mogu da kažem ime. Ne treba da mi kažete ime. Znači, neko kome sam operisala i kome nisam tražila novac i koji je znao da je to sve notorna laž. A koje možda trebao da učestvuje u celoj toj priči. Jeste videli tu osobu posle? Jesam. Jeste pokazali da nešto znate? Da, naravno. Ja sam rekla u lice. Ljudima za koje sam saznala da su to hteli da mi urade. Da li mislite da takve stvari se još ponavljaju i danas? Ne kod vas, nego uopšte? Da, nažalost da. Mislim da da. Mislim da da. I svi ti natpisi u novinama, doktor ucenjuje, doktor traži pare, uzeo 100 evra, 200 evra. Mislim da to pre nego što se objavi treba dobro da se proveri. Jer mi smo svi svedoci da se za silovatelje ne govori ime i prezime. A lekare je uvek najlakše optužiti. I ja uvek kažem da mi lekari smo najbolji svedoci šta je za posljednjih 30 godina urađeno u ovoj zemlji. Narodu, zdravlju, psihi. I zato nas političari ne vole. Generalno mislim da nas zato ne vole. I zato ti natpisi po novinama. Mislite, političari vas ne vole zato što misle da nikad neće biti bolesni? Ne, ne vole nas zato što znamo šta je urađeno. Mi smo najbolji svedoci onoga što je urađeno narodu za posljednjih 30 godina. I u zdravstvenom smislu i u psihičkom smislu. Kako mislite svedoci? Možete da dokažete dokumentom uvek? Pa vidimo. Menjaju se kliničke slike, menjaju se patologije. Ljudi se drugačije ponašaju. 80-ih godina vi ste mogli da vidite mnogo više nasmejanih lica nego danas. Ono što vraća nadu, to su mladi. Oni jedino, zaista mislim da mogu suštinski da promene stvari u ovoj zemlji. A svedoci smo da odlaze. Moramo naći načina da ih zadržimo. Tu pamet, tu bistrinu, tu radost. Ali kako da ih zadržite sa niskim ličnim dohotkom? Kada dođe njemu kolega koji pojma nema i ponaša se osiono zato što misli da ima leđa. Kako iskoreniti faktički tu činjenicu da samo stručnost može da prođe? Samo otporom i stručnošću. Kad sam primljena na kliniku kao žena, to je bilo 84. godine, pre mene je Mira Druga su vremena, znate. Da, ali znate šta, ja sam znala da živim na Balkanu i ako hoću da postignem nešto, moram da radim tri puta više od mojih muških kolega. Ja sam tako radila. I nisam uopšte imala problem šta rade druge moje kolege. Ja sam znala svoj put. Taj put je bio raditi tri puta više, raditi kvalitetno i čekati svoj trenutak. Da, bilo je teško. Dolazilo su 11, 12, posle ponoći kući. I to se jednostavno nastavilo. Kad tako način počnete da radite kao specijalizant i naučite se na takav način rada, onda to nije problem ni kasnije da nastavite. Nešto sam morala da odlučim u određenom trenutku. Da li, i shvatila sam da ne mogu da se potpuno predam neurohirurgiji i istovremeno da imam porodicu. I svesno sam se toga odrekla. Znači, to je bio moj izbor. To nije žrtva. To je izbor. I smatram da svaka žena danas treba da ima to pravo izbora. Ja se divim ženama koje imaju decu u današnje vreme, jer prosto ne znam kako uspevaju da ih vaspitaju da budu tako dobra, a ja sam svedok da su ta deca dobra. Ja držim tribine, ja razgovaram sa njima, njihova pitanja, njihova interesovanja, ne žele svi da odu odavde. Ali upravo ovo što ste rekli, osionost, bahatost pojedinaca, to je ono što tera decu odavde, jer neće to da trpe. Uradili su sve što je bilo do njih. Završili su škole, bili su dobri studenti, žele normalan posao, žele da žive od svoga rada i sad treba neko da im dođe i da im soli pamet. Ja sam se sretala sa tim i kao šef katedre, znate. Ne možete vi prenositi na nešto što je od značaja za fakultet i katedru svoje privatne loše odnose. To apsolutno nisam htjela da dozvolim. Prema tome, ti mladi ljudi su potpuno u pravu, a naš je zadatak, naš starijih, da nađemo način da ih zadržimo. Se plašite? Sada više ne. A tokom intervencije? Ne. A šta vas uplaši? Uplaši me samo mogućnost, uplaši me komplikacija posle. Kad to ne ide svojim tokom, onako kako treba, vi operišete, uradite kontrolni skener, sve je u redu, a pacijent nije dobro. I
tu je strah da li ću otkriti zašto nije dobro. Šta sam uradila? Da li je to do mene? Da li je to sad neka infekcija? Da li je možda došlo do nekakve poremećaje u cirkulaciji? Šta je razlog što pacijent nije dobro? E, to me plaši. Često se dešava da pacijent ima više bolesti. Neke su se projavile pre operacije pa ste mogli pacijenta da pripremite, a neke otkrivate tek posle operacije i nažalost nekada to može da bude kasno. Mnogo smo bolesni. Jedan čovek ima više bolesti. To danas nije više došlo se to operiše do tumor na mozgu, a onda se ispostavi. Bubrezi nisu dobri, pluća, imate astmu, ne znate, spirometrija vam je loša, srce ne radi kako valja, imate neke probleme sa želucem, imate erozije već po želucu, ja treba da vam dam lekove koji će vam izazvati još veće. To je problem. Nemamo tu kulturu zdravstvene kontrole, nemamo prevenciju zdravstva, to je ono što je najtragičnije. Nemamo porodičnog doktora koji nas poznaje, koji će nas pripremiti za operaciju. I umjesto da držite pacijenta par dana pred operaciju, operišete ga za nedelju dana, on ide kući, vi ga zadržavate 2-3 nedelje pokušavajući da ga pripremite za operaciju, pa onda ako se iskomplikuje još 2, 3, 4, 5 nedelja. Umjesto da sve o njemu saznate od njegovog porodičnog lekara koji prati celu porodicu, koji tačno zna šta bi moglo da bude, jer je to imao njegov otac, njegov deda, njegov pradeda i tačno se zna šta su nasledne bolesti u jednoj porodici. Jeste religiozni? Delimično. Ne mogu da kažem, pa znate kako, mi smo lekari uvek skeptici. Ja čitam Bibliju, čitam Sveto pismo, ali neke priče iz tog Svetog pisma nama deluju kao bajke. Meni, kao nekome ko se bavi supstancom. Ja nisam psiholog. Ja se ne bavim dušom. Ne bavim se energijom. Ja se bavim supstancom. I onda mi je naravno teško da u neke stvari verujem apsolutno, ali verujem da zaista postoji neka viša sila i verujem da postoji pravda, na kraju balade da postoji pravda. Možda meni ona nije uvijek jasna, možda je ne mogu videti u jednoj određenoj generaciji, ali da, mislim da postoji nešto što je iznad svih nas. Vi ste bili udati? Da. Kratko, 4 mjeseca. Za lekara? Za lekara, za kolegu sa godine. I? Nismo mogli. Mi smo se razveli, imali smo sreću da se razvedemo dok smo se još volali. Ali smo shvatili da ne možemo da živimo zajedno, da smo previše različiti. Sve je bilo lepo dok smo se zabavljali. Znate, kad se zabavljate, vi se viđate onda kad odgovara jednom i drugom, lepo se provedete, a živeti non stop sa nekim i pojesti kilogram soli, to je već nešto sasvim drugo. Ali vi ste stalno bili u bolnici, sigurno? Da, i on i ja. Ali jednostavno na drugi smo način vaspitavani. Malo su nam drugačiji bili prioriteti. To nam nije bilo važno dok nismo počeli da živimo zajedno. Jel ga vidite danas? Da. Nekada? I šta da kaže? Ništa, mi lepo pričamo jedno o drugome. Nismo imali vremena da se zamerimo, tako da je naš odnos zaista dobar. Ja sam upoznala njegovu drugu suprugu koja je došla posle našeg razvoda. Znam u decu, bila sam mentor njegovom sinu za diplomski rad. To je, mislim, jedan normalan odnos. Nekada je taj čovjek bio moj izbor. Ne možemo, ako loše govorimo o njemu, loše govorimo o sebi. Vam je bilo čega žao? Vi ste jedna mlada žena. Jel vam se neko udvara? Ne. Da li razmišljate, na primjer, da jednoga dana možda živite sa nekim? Da li je uopšte u vama bilo šta okrenuto ka onoj suštini vas? U ovom trenutku moram priznati da ne. Ono što mi je žao, što nisam rodila dete. Što nemam svoje dete. Međutim, možda sam zato i okrenula se ka toj deci koja odlaze odavde, na neki način možda i čišteći svoju savest, što eto, nemam svoje dete, ali dajte da ovu decu zadržimo i da im pružimo uslove kakve zaslužuju u ovoj zemlji. Možda je to nekakav moj svesni ili podsvesni razlog što se okrećem mladima. To je jedino za čime bih rekla da sam pogrešila. Sve drugo je bila stvar mog izbora i ne kajem se, ni zbog čega. I mislim da je jako važno da čovjek kada donosi odluku u životu,
da li će raditi jedno ili drugo, treba da bude pošten prema samom sebi. Ja sam znala sa svojih 25 godina da ne smem doći u situaciju da mi neko diktira šta ću da radim, posebno kad je pacijent u pitanju. I sve sam podredila tome. Ono što me raduje, moje mlađe koleginice uspevaju da usklade, čak i moja starija koleginica, Mira Nagulić, koja je prva žena na ovim prostorima, neurohirurg, uspeli su da usklade to. Ja nisam. Ali moj zadatak kao starije koleginice je da tim mladim ženama zaista pomognem da one sebe ostvare na oba polja. To što ja nisam, to nema veze. One pokazuju svojim radom, svojim trudom, znanjem, pameću da mogu. I zaista mogu.